Novogodišnje odluke. Raduj se. Neka ti u ovoj godini moto bude. Raduj se. Život je dat da uživaš u svakom trenutku. Ove godine ću istrajati u mentalnom radu. Za novu godinu mnogi od nas zacrtaju sebi odluke, ali one brzo padnu u vodu jer nismo ostvarili unutrašnje promjene. Sve dok ne ostvarimo unutrašnje promjene i ne postanemo spremni za mentalni rad, ništa se neće promijeniti. Jedino što treba da promijenimo je misao, samo misao. Čak i mržnja prema sebi je mržnja prema mislima koje o sebi imamo. Šta bismo ove godine mogli pozitivno da učinimo za sebe? Šta bismo željeli da uradimo za sebe, a što nismo uradili prošle godine? Čega bismo željeli da se oslobodimo? Šta bismo željeli da promijenimo u svom životu? Da li smo spremni da učinimo sve što je potrebno da se te promjene ostvare? Osoba sam koja kaže da. Što se više bavimo onim što ne želimo, to nam se češće dešava. Znam da sam jedno sa cjelinom života. Okružena sam i prožeta beskrajnom mudrošću. Zato se u potpunosti oslanjam na univerzum da me podrži na pozitivan način, u svakom pogledu. Stvorio me sam život i data mi je ova planeta da ispuni sve moje potrebe i želje. Sve što bi ikada moglo da mi zatreba, već je ovdje. Na ovoj planeti ima više hrane nego što bih ja ikada mogla da pojedem. Ima mnogo više novca nego što bih ja mogla da potrošim. Mnogo više ljudi nego što bih ja mogla da upoznam. Ima mnogo više ljubavi nego što bih ja ikada mogla da doživim i mnogo više radosti nego što mogu i da zamislim. Ovaj svet ima sve što mi je potrebno i sve što želim. I sve je to namijenjeno meni, da posjedujem i koristim. Jedinstveni i beskrajni um, jedinstvena beskrajna inteligencija, uvek mi odgovara sa da. Bez obzira na to, u šta izaberem da verujem, šta da mislim ili da kažem, univerzum mi uvek odgovara da. Stoga, ne gubi vrijeme na negativne misli i pojave. Pažljivo biram čemu ću reći da. Odlučujem da sebe i život posmatram na najpozitivniji mogući način. Zato kažem da svim povoljnim prilikama i napretku. Kažem da svemu što je dobro. Ja sam osoba koja životu govori da, koja živi u svijetu koji joj govori da i koji i sam univerzum uvek odgovara sa da. Radujem se što je tako. Zahvalna sam i radujem se što sam jedno sa univerzalnom mudrošću i što me podržava univerzalna moć. Hvala ti, Gospode, na svemu što si mi dao, ovdje i sada. Imam moć da se menjam. Veoma je zgodno izigravati žrtvu jer je uvijek neko drugi kriv. Moraš stati na svoje noge i preuzeti odgovornost za sebe. Imam moć da se menjam. Postoji razlika između odgovornosti i krivice. Kada govorimo o odgovornosti, govorimo o moći. Kada govorimo o krivici, reč je o nemoći. Odgovornost je dar jer ti daje moć da menjaš stvari. Nažalost, neki ljudi odgovornost interpretiraju kao krivicu. Ti ljudi obično sve prihvataju kao krivicu na ovaj ili onaj način jer su navikli da okrivljuju sebe i druge. Na jednom nivou je udobno biti žrtva jer su tada drugi krivi, a mi ne moramo da se menjamo. Ako ljudi insistiraju na osjećanju krivice, tu se ne može mnogo učiniti. Oni ili prihvataju drugačije objašnjenja ili ne. Najbolje je ostaviti ih na miru. Nismo mi odgovorni što oni pate od osjećaja krivice. Svi moji odnosi sa drugim ljudima okruženi su poljem ljubavi. Svi smo mi učitelji i učenici. Zapitaj se, šta u ovom trenutku treba da naučim, a čemu
da poučim nekog drugog. Okruži svoju porodicu poljem ljubavi. Kako oni koji su živi, tako i oni koji nisu. Uključi to i svoje prijatelje, supruga, sve ljude na poslu i ljude koji bi želeli da oprostiš, a ne znaš kako. Potvrdi sebi da imaš divne, harmonične odnose sa svakim, da među vama vlada obostrano poštovanje i briga. Znaj da možeš živjeti dostojanstveno, mirno i radosno. Neka tvoje polje ljubavi obavije celu planetu i neka se tvoje srce otvori za prostore bezuslovne ljubavi. Ti si vredna ljubavi. Divna si i moćna. Otvorena si za sva dobra. Tako je to. Postupam prema sebi sa bezuslovnom ljubavlju. Ako je tvoje detinjstvo bilo ispunjeno strahom i batinama, i ako i sada sam u sebe mentalno batinaš, onda nastavljaš da se prema svom unutrašnjem detetu ponašaš na identičan način. To dete u tebi nema gde da se skloni. Voli sebe sada dovoljno da prevaziđeš roditeljske ograničenja. Oni nisu umeli da prema tebi postupaju drugačije. Dovoljno dugo si bilo dobro malo dete i radila baš ono što su te mama i tata naučili. Sada je vreme da odrasteš i da kao odrasla osoba donosiš odluke koje će te podržavati i hraniti. Osjeti kako ti se srce otvara i znaj da u njemu ima dovoljno mesta za tebe. Najavljujem bogatstvo i punoću svoga života. Odlučujem sada da se oslobodim ograničavajućih uverenja koje su mi poricala toliko željena dobra. Objavljujem da odstranjujem iz svoje svesti sve negativne šeme i da ih se oslobađam. Moja svest se sada puni pozitivnim i radosnim mislima, punim ljubavi koje poboljšavaju moje zdravlje, materijalno stanje i prijateljstva. Oslobađam se negativnih šema koje su izazvale strah od gubitka, strah od mraka, strah od povrede, siromaštva, bola, usamljenosti, zloupotrebe bilo koje vrste, osjećanja da ne vredim dovoljno i svake druge gluposti koje se može skriva u nekom tamnom uglu moje svesti. Sada sam slobodna da prihvatim i primim sva dobro u moj život. Najavljujem sebi bogatstvo i punoću života, obilje, ljubav, napredak, zdravlje, svežu kreativnu energiju i mir koji sve to okružuje. Sve to ja zaslužujem i voljna sam da to prihvatim zauvek. Ja sam saradnik beskonačne sveukupnosti života i prema tome sveukupne mogućnosti stoje mi na raspolaganju. Radujem se tome. I tako i jeste. Ako ste do sada bili veoma negativna osoba koja stalno kritikuje sebe i druge i gleda život negativnim očima, treba će vam vremena da sve preokrenete i postanete ljubazni. Treba da budete strpljivi sa samim sobom. Ne ljutite se na sebe što ne napredujete brzo. Oslobađam se svih starih povreda i opraštam sebi. Kada se baviš svojom prošlošću sa gorčinom i besom i ne dozvoljavaš sebi da iskusiš sadašnji trenutak, traćiš današnji dan. Ako se držiš gorčine i zavisti duže vreme, znači da treba da oprostiš sebi, a ne nekome drugom. Ako se baviš povredama iz prošlosti, kažnjavaš sebe sada. Često sami sebi zatvaramo u tamnicu opravdane ozlojeđenosti. Želiš li da budeš u pravu ili da budeš srećan? Oprosti sebi i prestani da se kažnjavaš. Nikada ne možeš poravnati račune. Osveta nije rešenje, jer šta god da uradiš, tebi se vraća. To se zlo mora negde preseći. U miru sam. Danas sam nova osoba. Otpuštam se i oslobađam svoje misli. Nijedna osoba, mesto ili stvar ne mogu me uznemiriti ili mi dosaditi. U miru sam.
Slobodna sam osoba koja živi u svetu sopstvene ljubavi i razumevanja. Ništa ne odbacujem unapred. Priklanjam se svemu što će poboljšati kvalitet moga života. Koristim svoje reči i misli kao instrumente za oblikovanje moje budućnosti. Često izražavam zahvalnost, svesno se trudeći da zapazim sva dobra koja su mi data. Opuštena sam i živim spokojnim životom. Opusti se i uživaj u životu. Znaj da će ti sve što treba da znaš biti otkriveno u pravo vreme i odgovarajućim redom.